i hotel. Idemo svi u Sisak jest i spavati tu. Evo, da ne bi bilo da vas slažem, sad ću ja izići polako. Ti čut. Nemoj to odnosno. Ideš tamo ljudima, znaš da ljudi to nadaju i će ono biš u glasu to filica i tamo ljudima će ono se treba pasiti. Dobro, pa morao se sačekat, brat. Pa dobro, morao se, nemoj to. Milicio, stanice. Šta je bilo? Milicio, eto me, eto me. Nije bilo familije ako nisu. Ali gledaju me braće na TikToku, kaj nemoj nas, mamo. Jesu familije. Jesu je moja ljud familicu. To, brat, pa to je naša. Pa šta mi da nije naše, drage milicije? Mogli pušt kurac. Pa matre. Ej, to je naše. Pogao to i haj tamo javi se ljudima. Evo sam da završim. To je pa a. Ljudi. Samo polako, samo polako, prika. Prika ubio te Sisak, moj halal kroz Sisak, pozove na broj telefona, trebam ti nešto. Idu noći, idu dani. Bratara, vidimo se noćas, pripremi toga iz Siska, spaš ćemo i učku i sve. Sad ide jedna reklama za tebe. Ide reklama, da nek sada Face, vidiš tamo objavljati. Ne znam šta hoće više. A šta će? Samo ruke u uzad, ništa moj se otmeti i pravo pozada. Neću, jer sad ću sam završiti i ugošću se. Evo i Alohan, kaže ova konobarca, gostaže. Jebao majk, čovjek ima prijava svaki dan. Šta će? Sisak. Sisi ga ubio, ljudi puta tri. Hvala, armijo. Emilija, Altra Hamzić, automobili, prc. Od slatka. Svaka čast, materin. Jes, Allahem, evo i došlo. Znamo, moraš haj glasne na rečkiti. Odje sam da završim. Jebo, majko, tebe čuvaju svako jutro ti kad ustaneš od tebe obiđu, da jesi živ. A pa kad ove pičke me samo tužavaju, ne smije niko doći. Da završimo to kako treba. Me prijavljivaju tako, onda se ja bojim milicije. Dođemo Monč, sine. Znači ti Monča poveda, ne znam gdje već noćane, saj tamo kod ljudi javi se. Znači kada ti ako hoćeš ovdje, odi ja vidjeti. Nećeš, ne, hajte. Ne smije. Trebamo vam dugo. Rezite, uzite. Pa minuto, sam to da ja potpišem, narde. Evo, ne glasimo se ipak. Čekaj. Ili evo i mog Aldina, milicija. Samo šta? Šta je, brete? Gdje je?